U mnogim poduhvatima bila je i ostala prva. Hrabro negovala svoju individualnost, ali i jedinstven stil pisanja i ponašanja. U jednoj TV emisiji prva je kuvala zajedno sa gostom ili za njega. Prva krenula u avanturu književnosti i distribucije svojih knjiga. Pisala pozorišne komade, bivala hvaljena i osporavana. Mirjana Bobić-Mojsilović uvek je bila svoja i stamena, a i sada je drugačija kada u muškom licu piše knjigu Muška azbuka. Ovo jeste priča o našim porodicama. O tome kako smo dopustili da pod pritiskom novih vetrova olabavimo sve odnose bliskosti. I moj junak je zbunjen između onoga što treba i onoga što jeste. Između potrebe da bude modern i iskrenog nostalgičnog žara prema starim dobrim vrednostima. Te iste vrednosti polako se gube u našim životima, ali i TV formatima. Postoje neki novinari koji ostaju dosledni svom stavu, stilu, ali i dugogodišnjim prijateljstvima i poštovanju i u svemu tome pronalaze baš pravi izlaz. Jedan od najinteresantnijih ljudi u ovom gradu, najoriginalnijih, toliko mnogo je uradila i sve što radi u stvari nešto što je posebno. Mira sve brže nekako piše, sve lepše piše, njene su rečenice sve savršenije. Zaista kad sam čitao ovu knjigu, bio sam iznenađen, iako to nije prva knjiga koju čitam, kako pred mojim očima radnja teče, kao da gledam veoma dobar film sa najboljim glumcima. Znači sve je potpuno jasno, sve je brzo, sve ulazi u glavu i srce i ne možete da čitate hladne glave, kako se kaže, knjigu. I ona stvar o kojoj sam još razmišljao, da niko u našoj književnosti nije toliko jezik obogatio ubacivanjem slenga na tako prirodan način u književnost kao što Mira Bobić radi. U eri kada ipak učimo da budemo bolji i sva znanja su nam dostupna, kada smo svesni da smemo da biramo, čini se da nikada nismo bili više sami i više samoljubivi. Da dodam možda jednu tezu da je nažalost novi svetski poredak ili potrošačka civilizacija ili novi sistem vrednosti ispostavio ideal samca kao najveći ideal uspeha. A to je totalno kontra ljudskoj prirodi. Čoveku je potreban neko i ne može da bude sam. Knjiga Muška azbuka može biti vaš prijatelj i riznica odgovora upravo u takvim trenucima usamljenosti. Ali kada je pročitate, pozovite neku dragu osobu. Vidite se sa njom. Pokažite joj izlaz ili izlazak i preporučite ovu knjigu.